Druga rata godišnjeg poreza na imovinu treba da se uplati do petka 15. maja. Ispred uslužnog centra gradske uprave Pirot jutros je bila velika gužva. Redovno plaćam porez i pre toga nego što treba, samo da čekam zadnji dan nikad. Plaćam redovno porez svake godine, nema problema i to je to. Ja uvek ranije plaćam porez i pre isteka roka kad bude oktobra mjeseca ja isplatim. E posle, pošto rešenje dolazi kasnije, ja sad čekam, pa ako ima 100 dinara da je preostalo, ja opet platim i to. I tako redovno izmirujem porez svake godine. Prema rečima šefice lokalne poreske administracije Ivane Malinović, spremno su dočekali prvi radni dan posle vanrednog stanja uz poštovanje svih preporučenih mera prevencije zaštite širenja virusa korona. Dva šaltera naša su otvorena za građane, poreske obveznike, uz poštovanje svih mera propisanih, 2 metra je distanca unutra, imamo dezinfekciona sredstva i obavezno je propisano nošenje maske. 15.5. je rok za uplatu druge kvartalne obaveze. Ja opet apelujem na građane da svako ko može, ko ima rešenje kući ili neku uplatnicu ranije plaćenog kvartalne obaveze, prepišu taj isti iznos koji su platili februara na uplatnom računu porez na imovinu sa pozivom na broj koji je naznačen ili u toj uplatnici ili u rešenju. Svakako i nešto najbolje što je omogućeno, znamo, pričamo o tome već godinu i nešto, jeste elektronsko plaćanje i korišćenje tog portala jedinstvenog informacionog sistema. Rok za uplatu naredne rate je 14. avgust. Do tada očekujemo rešenja, poreska rešenja, u toku je njihova priprema, tu su brojne aktivnosti koje treba sprovesti od javne nabavke pa nadalje, ali negde krajem juna meseca, početkom jula, kao i svake godine, bi rešenja bila dostavljena na kućne adrese i od ove godine čak putem elektronskog sandučeta biće dostavljena preko aplikacije e-ZUP. Kogod ima otvoreno to sanduče, tamo će mu stići poresko rešenje. Neće biti nekih izmena, nismo povećavali cene, zato i kažem da prosto obveznici prepišu tu uplatu, zaokruže 2003 koliko god samo da bi izbjegli ove gužve. Od oko 25.000 poreskih obveznika u Pirotu svega 400 plaća obaveze elektronskim putem. Malinovićeva preporučuje da poreski obveznici koriste usluge jedinstvenog informacionog sistema koji je uspostavljen početkom prošle godine. Zainteresovani korisnici na sajtu grada Pirota u delu Lokalna poreska administracija mogu naći obrazac koji će popuniti i poslati na adresu poreska@pirot.rs. Oni će dobiti odgovarajuću šifru za korišćenje portala i na taj način imati uvid u poreske obaveze.